Mnogi su me pitali šta mi je sa mojih putovanja po Srbiji ostavilo najveće utiske. Danas ću vas zato u ovoj specijalnoj top 10 listi balkanskih jela i pića podsjetiti na te momente kada sam osjetio neke neverovatne utiske, zbog kojih toliko obožavam Balkan. Počnite sa mnom da probamo niški burek, šumadijsku rakiju, aranđelovačko pečenje, kraljevsko vino iz Topole, čačansku teletinu iz Podsača, rakiju sa zlatom iz Kragujevca, sarajevske čevape u Beogradu, kiselu izvorsku vodu iz Palanke, zemunske palačinke i beogradsko zanatsko pivo. Pre nego što krenemo sa listom, moram da istaknem da ovo nije takmičenje. Ono što na prvom mestu nije bolje od desetog i obratno. Sva jela i pića su mi ostavile podjednako jak utisak, svako iz drugih razloga. Ali da ne dužimo više. Da krenemo sa doručkom, a nema boljeg doručka od bureka. Kada sam prvi put bio u Nišu, moja draga drugarica Yuko iz Japana me je odvela u burekđinicu Esnaf. Rekla je da ako ne probam burek u Nišu, to je kao da nisam probao ćevap u Sarajevu. I zaista jeste upravo. Fenomenalan ukus bureka kog smo zalili jogurtom na tvrđavi, uz trubu i pesmu. Jel ti se sviđa burek? Da, ovo je najbolje burek. Da, moj prijatelj je rekao. U Nišu najbolje burek i rošteri najbolje i u Leskovac. I tradicionalna hrana u Braniju. Polako. Da. Sad ćemo da vidimo. Kako? Dobar je. A, stvarno? Stvarno dobar je. Jel jedeš često burek? Da. Uvijek jedem. Svaki dan. Opa. Bate, malo opasno je svaki dan. Ma ja kažem zato što ja sam Japanka. Itadakimasu. Prijatno kao pitanje, prijatno. Itadakimasu. Da. Kako se kaže u Meksiku? Proveče. Proveče. Provečo. Provečo. Tako, bravo. Bravo. Para ti. Kada je pić u pitanju, da počnemo od aperitiva. Od raznih rakija koje sam probao u Srbiji, teško mi je da izdvojim bilo koju. Ali ne smem da zaobiđem profesora Milana Plazinića, koji peče sjajne rakije u svom domu u selu Premeća. On godinama za redom dobija nagrade za najbolju srpsku šljivovicu. A kako i ne bi. I pre nego što sam otpio prvi gutljaj, znao sam da će biti odlična. Jer sam samo pričajući sa profesorom osjetio koliki je poznavalac i koliko voli ono čime se bavi. E sad, šta je razlika između viskija i šljivovih rakija? I na kraju, da kažemo, i konjaka francuskog, koji se pravi od grožđa. Ja nekad, a ne želeći ni malo da ni podaštavam viski kao piće, kažem da je to prosta žitna rakija, s obzirom na tehnologiju na kojom se dobija. I viski se može svake godine napraviti u istom kvalitetu. Pogrešno je kada se za šljivovu rakiju kaže hoćemo standardan kvalitet u dugom nizu godina. To je nemoguće. To je da. To nije sigurno. Kao kod vina pa berba ove godine one. Znači nije toliko izraženo, ali meni se dešavalo da istu rakiju, isti destilat stavim u dva bureta i posle nekoliko godina se dobiju potpuno dva različita pića. Ako želite 100 u kafani Mali Hrast, morate ponekada rezervišete i nedeljama unapred. Ovo mesto vije glas da ima najbolje praseće pečenje u Srbiji, a u to sam se i sam uverio. Potekla mi je voda na usta, čim je gazda Marko pokazao gde nastaje magija. Ovom pečenju stvarno nema premca. Je li ti toplo? Baš je toplo, va? Toplo, moram da skinem kapu. Opa, si čelo. To nisam očekivao. I u Meksiku nosite sombrero, ovdje kod nas zima, moram ovu kapu da nosim. A prasići, jel nose nešto? Prasići, evo viš kako si njima toplo.
Dobro, ne bih teo da budem na njihovom mestu. bolje ne. Nakon što sam video čaroliju u pečenjari, nestrpljivo sam čekao sa stolom. Kada se konačno pojavilo, dočekala me je rapsodija ukusa. Od mekanog mesa koje se topi u ustima, do hrskavih komada koji krckaju poput čipsa, legende su istinite. Ovde je stvarno svaki mikron košice hrskav. Uzeo sam i saponeti, jer znam da će čak i kad se ohladi biti i dalje vrhunskog ukusa. Topolski kraj je srpska Burgundija. I upravo zato su ovde Karađorđevići napravili svoju kraljevsku vinariju. Moj vodič Vranimir me je sačekao sa čašom Cabernet Sauvignona i proveo me kroz glavnu zgradu, čije se vinski podrumi prostiru na nekoliko nivoa ispod zemlje. Ovde se krije pravo skriveno vlago, sa zapečačenim flašama iz svake sedlje. Svim ljubiteljima vina preporučujem da posete ovo magično mesto. A sad nešto da ti pokažem jako interesantno. Ova bačva ovde, vidiš. Ona je najstarija koju čuvamo u vinariji i potiče još iz 1909. godine, a poklonjena je kralju Petru I od unuka Petra Jokića. Poklonio je Karađorđevom unuku, a to je kralj Petar I, 3232 litra vina u ovoj bačvi i napisao jednu divnu poruku. Pa kad je važila za kralja, neka važi za nas. A ona glasi ovako. Koji ne zna da treba rujno vinca piti, nije čovek, već je izrod. Tog će zemlja kleti. Nadam se da si razumeo sve kako. Jesam, ali baš nije. Pa u to ime, evo, živeli. U to ime, pa, živeli opet, naravno. A sada vidiš još isto jako interesantnu priču, koja je vezana za opet ova tri bureta ovde. Ona su venčani poklon kralju Aleksandru i kraljici Mariji prilikom njihovog venčanja 1922. godine od tadašnja tri naroda koji su učinili kraljevinu, Srba, Hrvata i Slovenaca. Znači, svaki narod poslao jedno bure. Tako je. Svako od naroda je, znači, poslao jedno bure sa vinom iz svog kraja. I ovde, u ovom prvom je bilo vino iz Srbije, na njemu je početak naše himne Bože pravde. Aha. Na ovom srednjem je bilo vino iz Hrvatske, na njemu je početak himne Lijepa naša, znači hrvatska himna. Da. I na kraju je opet bilo vino iz Slovenije i početak njihove stare himne Naprej zastava slave. Na srednjem buretu se vidi monogram kome je sve to bilo upućeno. Pa bilo je upućeno Mariji, Aleksandru i tu je kruna. A ovde dole se vidi, znači S, kako si zvala kraljevina Srba, da, Hrvata i Slovenaca. Tako je, da. U čačanskom selu Parmenac, pored Moravske brane, nalazi se kafana istog imena, Brana. Ona postoji već čitav vek i prava je znamenitost ovog kraja. Ovde me je sačekao mladi gazda Aca, i naručio nam obojici fenomenalnu teletinu ispod sača. Ovo samo čačani znaju ovako da naprave. Mogu li tu papriku? Hoću. Viš kakaj? Hoću malo, da. Šta? Hoću. Pole. To može i voz da potera. A i ono, kao reci mi, inače, kako se sprema ovo ispod sača, kao? Ja uvek čujem, naravno, meso ispod sača, teletina, jagnjetina. Pa teletina ispod sača, to je više neki imid, fora, to, svi to tako sad i kažu, teletina ispod sača. Malo ko zna za neki drugi naziv te iskreno teletine, za neko drugo spremanje ili ispod sača, ali slično je saču, ali nije ono klasičan sač. Ali iskreno, ja samo kažem i na svi misle da ih lažem. Meso, posoliš, pečeš i to je to. Kaže, kakav ti je recept? Šta si dodao? Nisam dodao ništa. Ma nešto si stavio i onda svi osjeća se mlijeko, osjeća ovo, osjeća ono. Ali nema, ću kažu, to je to čisto. Ali nisi ništa stavio ovde, a? Ništa. Samo se posoli i pečeš. To kažu, to je čista tajna recepta, da bude baš čisto meso. Zato ima taj ukus mesa, nema nekog... Ma jel mi... Mislim, ja osjećam, mislim, meni prelepo, ono, osjećam ukus mesa i to sve. Sve. A eto, još vidim koliko ti ljudi dolazi ovde, ono, samo neverovatno. Samo to, svi ovo jedu, sad je što ja i ti jedem. Da, ono, ko ja, kad sam počeo da jedem, ono... Ovde sedneš, kaješ rakiju, salatu i to je to. Ništa drugo ne moraš naručiti. Zna se šta ćeš da jedeš.
ovog sela, ovde pola sela ne bi bilo da nije bilo ove kafane. Deda upali kola, ode, doveze konobarice ovde po dve, tri u kafanu. Posle 5-6-7 dana pola i sela ih se oženi, pokupem u konobarice. Deda opet upali kola, opet ode negdje, opet doveze 3-4 konobarice, ovi se opet uvate pa se oženi. Pola sela je se oženilo ovde iz ove kafane. Majke mi, to je stvarno živa istina. Što ja kažem, i zato su svi cenili deda. Pa je, to ide da pikite da ćeš onda ženu isto preko kafane, vata. Sve, majke mi, pola ovde sela, vata, znači da živa istina. Pa je to da ti ono ko, ajde, kad ćeš da doneseš neku novu konobaricu. I na kraju ide da mora da izvadi pištolj na sto, kaže, mama, bude li još neko pipno konobaricu, bit ću ga. Ne mogu ni da ih traži. Podrum Pevac kod Kragujevca ima pun repertoar rakija. Šljiva, kajsija, viljamovka, malina, koje se zvoze u inostranstvo. Ali poseban utisak na mene je ostavila ona koju mi je sipo gazda Aleksandar, dunjevača sa zlatom. Dobro ste čuli, to je rakija u kojoj plivaju zlatni listići. Tada sam uzviknuo, možda je car Dušan jo zlatnim viljuškama, ali ja pijem zlatnu dunju. Evo vidim koliko vam je lep prostor, čak i ono imate degustacionu salu. Hvala, hvala. Dobrodošao. Imamo i goste. Da, naši gosti. To, eto, mislim, onako, eto, sad vidim zapravo onako to sve što ste mi pričali dole, što pravite vina, što pravite rakije, što pravite piva. Eto, sad vidim dole, ono vina ovde. Dole je bila teorija, sad ovo u praksi. Sad je praksa, a? Nisam te slago ništa, sve. Eto, to je dokaz da stvarno dokaz imate to što... Dokaz stvarno da imamo, tako, to nešto od vina. A evo, ja sam tebi spremio jedno iznenađenje da vidiš ti šta mi je. Uj, koji je iznenađenje. Pa, ja sam uvek spreman, ali... Evo, pošto u Srbiji je specifična rakija od Dunje, ali ovo je još specifičnija. Au, šta je to? Zlato? Da, 23 karata jestivo zlato, unutra je rakija od Dunje, 12 meseci odležela u Barik Burićima. Ujo... Smeš da piješ ti? Smem, ja vjerujem. Samo ne znam kako je ono zlato za varenje. A ne, ovo je specijalno zlato, ono se na specijalnim mašinama tanji, to je stoti deo milimetra, potpuno je jestivo. Super je. Mogu ja jednu s tobom, a? Ma naravno, to je ajmo. Poželjno. Kako ću ja bez... E, pa dobro, došao. E, bolje vas našao. Madiju, Kragujevac, živjeli. Ovo je moja familija. A inače, ja samo da pitam, ono, pre... Samo da pitam, odakle ta ideja da se stavi to zlato u rakiju? Jel nekome je već pre pala pa, na pamet to kao ajde da pravim ono kao rakiju? U Srbiji sam ja prvi u rakiju od Dunje stavio, sve su ostalo kopije, ja sam jedini original. Šalim se. Pa sve te dobre ideje se rode u kafani. Eto, to je, rodila se jedno veče u kafani sa prijateljima i tu se rodila ideja da uradimo jednu srpsku rakiju sa zlatom. Kada sam pravio gastronomski maraton u kome sam u jednom danu probao ćevape u 11 beogradskih ćevapđinica, rekao sam da su svaki posebni na svoj način. Međutim, ako hoćete iskustvo ćevapa pravljenih na tradicionalni sarajevski način, kao ono koje možete jesti na vaš čarši, onda je ćevapđinica to je to pravi odgovor. Gazda Srđan je pravi Zrajlije i mnoge druge ćevapđije dolaze da maznu recept od njega. I ako dobijete nož i viljušku, preporučujem da ćevape jedete na jedini pravi način, prstima. Da te naučim kako se peku ćevapi. Ajde, da vidimo, kažem ti, kako nastane magija. Ja uvek sedim za stolom, samo uživam, ajde da vidim baš pravi proces. Prvo paziš vatricu, vidiš kako je lepa. Uvek je žar, mislim, ono... Od pravog drvenog uglja. Aha. Ajde, probaj da okreneš koji. A čekaj, kako da okrenem, ovako samo ili... Boga mi, imaš da učiš puno. Imam da učim puno. Zato sam i ovde. Zato sam došao kod majstora. Bravo, majstre. Ćevapi moraju da skakuću, vidiš ovako. Aha. Oni su od junećeg mesa.
Samo juneće meso? Samo juneće meso, mnogo su osjetljivi i moraju da se lepo peku na umjerenoj vatri, da se ne zalepi, da bude onako. I sledeća stvar koju moraš da paziš dok se lepo ćevapi peku, jesu somuni. Somuni moraju da se zagreju lepo na vatrici. Isto i oni zahtevaju pažnju, a? Isto, ljubav i pažnju. I malo moraju da se premažu supicom od kostiju da bi bili ukusniji. Ćevapi moraju stalno da skakuću. Oni se peku tako što iz njih izlazi njihova sopstvena masnoća i podmazuje ih. E, a da vidimo sada šta si naučio. Izvoli. Ej, moram opet ja da okrećem, a? Opet malo ti. Pazi, pazi. Da mi skakuću ćevapi. To. Ne smem da ih ostavim. Nemoj da ih žališ, oni su otporni. To je kao igra inače, a? Kao igra. Onda ih ovako lepo staviš na neku njihovu temperaturu i staviš lepo somune da razgovaraju nešto, oni što pričaju već intimno. Evo vidiš kako se lepo sijaju. Pogledaj kako se lepo sijaju. A kako ih kuvaš? Paš rež ili...? Kako vole mušteri. Oni su jestivi i sirovi, pošto se prave od svežeg mesa najbolje kvaliteta, a mogu da se jedu ingliš, normalno pečeni ili upotpuno rež. Reci ti meni, kako si ti do sad najviše volio da jedeš ćevape? Eto, ja do sad sam najviše voleo onako ovakvu somunu sa kajmakom. A luk? A luk, naravno, da. Uvek luk. Srđan mi je pokazao i zarijevski način jedenja ćevapa. Somun se cepka prstima, stavlja se kajmak i rola se sa ćevapom u balkanski suši. Predivno. Već sam sit, a imam još 10 mesta da precrtam sa svoje liste. Stara latinska izreka kaže in vino veritas in aqua sanitas. Iako mnogi preskoče ovaj drugi deo, ja neću. Čista izvorska voda je pravo blago ove zemlje. A jedan jedinstveni izvor otkrio mi je u Palanci moj drug i kolega Nevojša Neša Đurđević. Ovde ovu vodu zovu kisela, a bogata je selenom, koji ima lekovita svojstva kad je rak u pitanju. Ovde gde se nalazimo, ovo je jedno sjajno mesto. Ovde smo kao deca šetali, igrali se i tu je hotel. Izvor, Smederevska Palanka je poznata po velikom broju izvora, odnosno, na primjer, imamo u selu Vodice izvor mineralne vode, ali mi ovde u slengu kažemo kisela voda. Kisela voda, da, naravno. Da, kisela voda, ovo mineralna, to je onako za druge. Pa ima Cerovac i ovaj izvor što ću ti sada pokazati je nešto što je posebno, jer datira zvanično još iz 1834. godine, još od Miloša Obrenovića, naših vladara prethodnih i tako dalje, tako dalje. Eto, na primjer, to sad sam se setio tog vica, onako, znaš, Srbin što ide u Hrvatsku, traži onako da pije kiselu vodu, ovi mu kažu ko je, ne kaže se kisela voda, kaže se mineralna. Dobro, ajde, mineralna voda, aha, i šta će da jedete? Pa, mineralni kupus. Mineralni kupus, jeste, to je sjajno. Ali ova voda je sjajna zato što još tada, kada je knez Miloš Obrenović poslao vodu na analizu u 1834. voda je okarakterisana kao veoma jedna od najzdravijih u Evropi, da je odlična za digestivni trakt, stomak, želudac, sve, i da je bogata selenom. Selen, dobro. I što je dan danas slučaj, tako da danas mnogi ne znaju, ali u stvari to, ovo što ćemo sada piti ti i ja, je kisela voda Karađor. E, sad ćeš da probaš ovo, reci mi u Meksiku, ili ima ovako izvora? Nema pojma, verovatno ima. Ove kisele vode, ali nisi probao da sam. Verovatno ima. Thank you.
Slatko za kraj, ja obožavam palačinke. A najbolje palačinke u Beogradu su, naravno, u palačinkarnici Pinokio u Zemunu. Ko kaže nešto loše o njihovim palačinkama, porast će mu nos ko Pinokiju. Ja sam uzeo onu sa plazmom, nutelom i višnjom. Fantazija. Posle 9 mesta na ovoj listi i ovakve gozve, ja volim da uzmem pivo, da pomogne sa varenjem. U Srbiji se otvorilo na desetine sjajnih zanatskih pivara u poslednjoj deceniji. A mesto gde možete skoro sve da probate je pivnica Doker, na Dorčolskim dokovima. Na Šanku sam izbrojio 36 slavina. Pored zanatskih piva iz Srbije, to su i ona iz Mađarske, Češke, Nemačke, Škotske, Irske. Šta da kažem osim u zdravlje. Pivskog atlasa i pokazat će mi s kojim se predznanjem ide u kafanu. Živjeli! Dobrodošli, kucamo. E, Volj, te našao? I sad mi pričaj za ovo mesto, za Doker. Gde smo i bili. Odkada ti postoji ovaj Doker? Doker je sam ono koji je ono dugo bio negde ono između realnosti i jave. I ovo, evo, tačno danas je došao mesec dana kako smo otvorili. I ovaj, eto, to je to. Hram pivarstva, s jedne strane Šank sa 36 točilica samo za kraft pivo. Opa! U sredini su naša piva, to je trećina. Trećina su za kolege iz Srbije, zato što širokih ruku dočekujemo naše prijatelje. I trećina je za kolege iz regiona. Sad su tu neki Mađari, pričali smo ono, malo ko smo časkali o tome. Da, ali bit će tu svašta, bit će tu baš svačno. Znači, s jedne strane Šank, s druge strane pivara koju ću vam pokazati kasnije ili koju ćete videti. Tako da, sve je tu. Upravo piješ pivo koje je proizvedeno na 30 metara odavde. Znači, tamo iza, a? Da. Tu i ovaj znam, zato. 30 metara od tanka do Šanka. Pa, to je super, to je super. E, inače, sad piješ Pale Ale koju još nismo pustili u prodaju, koji će biti za par dana. Koji smo radili jako bazično. Ovde imamo jako mnogo komplikovanih piva. Double dry hopovanih, sa voćem, znači imamo razne stvari. Sa ovim pivom smo hteli da ljude koji nisu bliski kraftu, a jedna od misija ovog mesta je da ljude koji dalje još nisu pili zanatska piva prevedemo na ovu stranu, na svetlu stranu. Ovo je klasičan pale ale bez dry hopa, znači onako kako se pale ale kao stil piva po vrenju gradio. Kraft piva nisu pasterizovana, što im daje tu predivnu sačuvanost ukusa. S druge strane, kao takva, moraš da ih paziš, maziš, znaš, moraš brinuti o njima. Njima nije mesto u nekom šanku na 30 stepeni prosto. Tu su na jedan stepen, vidjet ćeš kasnije, i odatle izlaze perfektno. A inače, koja je idealna temperatura da se sačuva pivo? Pogotovo ono ko IPA, kraft piva i to ono. To je to, do 5 stepeni treba da stoji pivo. I ti sad dalje, kroz neke blage tretmane, ne treba svako pivo da izađe na istoj temperaturi. Ali prosto, ne treba pivo da bude ni prehladno, znaš, neka piva zahtevaju i malo veće temperature, neka tamna, Russian Imperial Stout piva, na primer. Tako da, ovo što si dobio na nekih 5 stepeni, što mislim da je idealno za to što si dobio. Pivo je nekako uvek ostala socijalna kategorija, znaš. I ovde kod nas u Dokeru ćeš vidjeti kad uđeš u sred dana ili uveče da tu ima i mlađih ljudi, od ono, 20-ta godina poneki. Ok, najveći broj ljudi jesu neki 30-40 godina, ali vidjet ćeš da tu ima ljudi od 60-70 godina, da ima ljudi koji su u odelima, iz banke, u radnim odelima, su u radionicama negde. Znači, prosto, pivo spaja na jedno mesto sve socijalne kategorije. Zapravo, da. I to je ona moć piva. Ovo je bilo 10 ića i pića koji su na mene ostavili poseban utisak. Hteo sam da ova lista bude top 100, ali mi je urednik rekao da ne možemo da imamo emisiju od 2 sata. Nije bilo lako napraviti selekciju, pošto je Srbija izobilje vrhunske hrane i pića. Moram da ponovim,
ovo nije takmičenje. Svako je naročito na svoj način. Ako sam nekog preskočio, uključit ću vas u sljedećoj listi. Dotad prijadno i šivelj!